Pa ja mislim da je Čedica Đunić ukrao šovu, što se kaže na ovoj sednici Skupštine, i sve nas je iznenadio i govorom i time što je napustio opozicione redove, postao samostalni odbornik i, kako je rekao, ili ja bar tako tumačim, uzurpatorska opozicija, da citiram njega, a ja tumačim da je to totalni raspad u njihovim redovima, da se vidi da su samo želeli da se domognu funkcija, kada nemaju prilika za to, oni su u totalnom raspadu. Nažalost, vidio sam da neki od njih nisu čak glasali ni za evidentno dobre tačke dnevnog reda, kao što je pomoć za kupovinu udžbenika ili pomoć za finansijska pomoć za porodice sa decom, ali to govori više o njima. Ne bih se ja bavio njima, ja njima odgovoram na Skupštini, uz sve njihove frustracije ili dobacivanja ili ne znam zbog čega im ja smetam, čak i ličnih uvreda sam doživljavao, ali to je odnos, po meni, odbornika prema gradonačelniku koji ne bi smeo da bude takav.